Ne, treba što se dobro. Pismo! Evo, kada je Kija po trčku, šta se... To je za film, bravo! To je za film, bre. Za film? Pa da. To možda kao šta. Ajde, ispo, Ko je rođen na njavu? Možda je za film. Ajde, ja ću se rođen. Brate. E, dok sam ja po trčku, neće niko krasti sad. Tako je, Kija. Tako je. Ja sam to točko što mi nisi dala da... A ne, ovo sam dala da lepo izgledam. Ovo, nema pola, ljudi. Ma nema pola. Za profil, a da. Dođi vam. Ajmo, Marijana. Miljana. O, peći ti. Pa, tu sam. Ajde, Miljana, se pomeri. Šta radi? Ovo je rođen ga. Ajde. A šta ćete vi ovde? Ajde, paljba odavde. Ajde. Ne, nema nikoga. Nema pa. Alo, gde su ostali? Pismo. Ne, bre, nema niko tu. Sad, dok oni ne sede. U stvari, ne moramo sedimo. Da. Dođi. Osam ih je tamo, tako? Šta je sad tu svi? Ne, nego nema sad niko. 11 staro fali, ljudi. Zato što je prazno. Jacksone, pismo, Jacksone. Ajmo pismo, Jacksone. A naravno. Nekom je rođen danas. E, potrči neka pozovu. Potrči neka pozovu. Samo da kažem, ova kutija je moja. Mama! To ćemo da vidimo. Jer videla sam ove. A moguće ono. A može za devojke da se podavi. Moguće, da. E, ovi ostali radne, ce ovaj rad. A ne, nego videla sam da ima trepavice, mislila sam možda da tebe poklon. Ajmo tiše, ljudi. Ajde. Ajde, ljudi, ajde, ja sam po trčku. Ovako, dragi zadrugari, tišina Kija, sedi tu. Opa, Mikica. Portal Pink RS je postao jedan od najčitanijih u zemlji. Pre neku noć, začekajte, pre neku noć je, zahvaljujući vestima i zadruge i vama, oboren rekord u posvećenosti. Redakcija Pink RS šalje vam poklone. Kao znak pažnje, jer često pominjete portal i često govorite o portalu na najlepši način. Nena i Miljana, koje najviše pričaju o portalu Pink RS i najviše ga pominu, dobile su specijalne poklone. Za Miljanu je korpa sa voćem. Bravo. Izvoli, Miljana. A za Nenu kutija sa trepavicama koje tolike voli. Izvoli. Obe su dobile i po šolju sa logom Pink RS. To su ovde kod tebe, pa ćeš dati Neni jednu. A svima ostalima iz redakcije portala šalju slatkiše da se zasladite. Portal veliki šef. Miljana, ovo je za tebe. Milane, ako mogu samo da uzim, ajde da vidimo. Pozdrav ovaj za pink.rs. Šta je trepavica? Pozdrav za pink.rs. Naravno da ih non stop pominjem. Hvala puno. Ovo ja sam se nadala isto nekom drugom iznadženju. Mislila sam da će stići ovaj slikica od sestričine. Evo ti pink.rs. Da podelim ovaj... Ne, nego ona... Podelim, sad ću da vidim ovaj... Divno, čestitam. Bravo, Neno. Pozdravljam Darka i naravno sve novinare. Pozdravljam. Bravo, Neno. Hvala puno, zaista. Hvala vam zaista. Ajde, Miljana. Ovo je za moje palice. Evo, ja samo... Čekajte da se Miljana zahvali. Jelena, sad čekajte. S obzirom da sam sada ustala iz kreveta, baš sam se lepo iznenadila. Evo, ja bih iskoristila priliku da se puno zahvalim portalu Pink RS. Još uvijek se nisam umila, nisam potpila kafu, znači kao obrljiva kokoška sam, ne znam ni kako se zove, manta mi se. Hvala puno, lepo iznenađenje za dobro jutro i da pozdravim sve novinare Pink RS-a i Darka i apsolutno sve. Znali su apsolutno šta mi treba, dobila sam voće, to mi je najpotrebnije i hvala još jednom puno. Ali samo da kažem! Za trepavice pun pogodak, hvala puno, to mi je ono bolna tačka. Slatkiše će opodeliti. Sad ih neću skidati uopšte. Ne diraj ništa, niko da ne dira. Moramo čuvati. Moramo da setimo da ima 8 ljudi tamo. Neće to. Kako sam rekla da je kutija za mene, tako sam znala u mom stilu. Ovo lomi, ovo vadi. Vadi. Lomi se ovo. Lomi, lomi. Dajte još jednu činiju. Nema diranja, nema diranja. Daj još jednu činiju, Marko. Imaš tamo onu narančastu. Nemam nokte, ne mogu da... Daj, ja ću.
obzirom da sam rekla da neću ići na žurku, znam da bi mi... Sad ćeš ići. Ne, znam da bi mi... Znam da bi mi moji roditelji ove rekli da idem, tako da ću se priključiti. Naravno da će vas se priključiti. Sad možeš da trepće. Pogledaj kako su cakane. A što ću reka kao da znam? Kutija je slava. Zato što je u mom stilu. Dva, četiri. Ja takve kutije imam u kući. Hvala puno pink.rs. Ima da vas spominjemo dok god sam ovde. Ili da ih podajem ovako. Bounty, Twix, dve bananice. A šoljica je baš lepa. Daj da vidim šoljica. Vidiš što je lepa. Super. Čekaj, jedna šoljica. Može. Dva, četiri, pet. Ovo mora da me neko prozivo za trepavice, pa se Darko iznervirao. E, ovo je njima. Osam je. Kako je lepo da namesti. Baš lepo iznenađenje. Baš je lepo. Baš je lepo, da. Baš sam se obradovala, iskreno. Pa, kažem ja, a ti bi kući. Baš sam se obradovala. E, ovo je, uzao sam po jednu od svake i četiri bananice njima, tamo osam komada. Pa nek podijele oni među. Čekaj, ne može niko ništa dok ja idemo po vas. Tako je. Ne, ne sumnjam da je ovo Darko pakovo. Ne, Darko je pakovo. Tik tak, da ne bude. Ovo se deli tamo njima. E, samo da kažem, s obzirom da je Darko jako pedanka, to se vidi po njemu. Sve to lomi. Ovo je on pakovao, hvala puno. Vidi se da je uredno, nema šta. Kao i ja, hvala. Uzmi. Zaista hvala. E, čekajte da ponese mi ovo malo. Poneću svoju kuticu. I pozdrav za pink tak. Daj ove. Uči ja, ljudi da uzmem. A ja, bravo. A Jana, lomi to. Lomi to. Lomi, lomi. Ajde, brzo. Jana. Kija. Kija. Za nas dve. Daj ove dve, tri. Tri, četiri, četiri, malo čokolade. Dobro, četiri. A kada mu udariš šećer u glavu? Daj im celu jednu čokoladu. Kojiste, to ti je majke, ti mene. Kija. Da, zato što je treba on do reći. Šta da ako on tako? Da, ja. Ja sam vidim tik tak da ne bude. A to za ove drugi? Da, evo, dovoljno. E, ajde. Marko, a što recimo sve sad kiše zajedno? Odda se ja njima, ljudi. Aj, tako dobro ljudi. E, oti tu. Uzmi. Odda se ja njima tamo. Čekaj, ajde, ajde ovako. E, ajde priđite da uzmete kogod hoće ovo. Ne mora da mi kaže. Da. A uzmite ljudi. Ne, nismo uzeli mi po dve, ali uzmite. Da, ovoga, dva, ovoga, dva, ovoga. Ljudi, ali nismo trebali tako. Vidite što se dešava. Uzmi. I nadam se iskreno da sam najčitanije na pokušalu. Ovo. Odda vrati. Vidite da ima malo. Ima za svaku prijedno. Da. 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 Tik tak, da ne bude samo jedna strana, da dođe. Pinkr se već kao i potom, zbog nas smo slobili sa tim. Ajde, pa ti. Ajde. Ti za Dekvenović je. A ti za Saru i za sebe, a? Dobro. A gde ću? Ćao. Ajde.